Ajde, Đorđe, ajmo sad da čujemo. Da, prvo da pozdravimo gosta. Dobro jutro. Dobro jutro. Kako napolju? Vladan Đurković, umetnički direktor Dadova. Dobro jutro, dobrodošao. Napolju dan, u stvari, dobro dan, Vladane. Dan. Da, umereno, kontinentalno. Sve je u redu, sve je napolju. Sve je pod kontrolom. Sve padu, da. Milibari, decibeli, šta je ovo? Nema aglo. Sve je pod kontrolom. Dakle, ovde sve pod kontrolom. Vidimo da će sutra kiša, tako da je pritisak u padu. Ali nije značajni pad, tako da neće mnogo nepovoljno delovati po naše sugrađane. U padu u odnosu na šta? U odnosu na onih 13 milibara što smo spomenuli. Može zbog toga da boli glava? Može, i kad je, pogotovo i kad je niži i kad je viši pritisak. Znači možemo da se nasmijemo na vreme. Jeste, tako je. I to je neugodno, naročito leti. Imamo, pričali smo kombinaciju 30 stepeni i vlažnost od 80%. A koja je normalna vlažnost? Pa 50-60%, ali da temperatura bude, na primjer, 15-16 stepeni. Da, ali ako bude 20, a vlažnost 90, to je kao da imamo 40. Kada kažu vlažnost vazduha 100%, ja imam osjećaj da nam rastu škrge. Šta je to? To je oblak, znači uglavnom je 99%, 100% je u oblaku, znači potpuna kondenzacija. Živimo u oblacima. To je i tako lepo, i ovo 30 stepeni u hladu, lagano pivskom limunadu, živimo u oblacima, jako lepo završamo. I prešli smo već na tvoj umetnički deo. Prešli smo umetnički deo. Vladan Đurković, Vladane, lepa vest, jubilej 60 godina Dadova. Šta se dešava kod vas? Tako je, ceo decembar slavimo veliki jubilej 60 godina pozorišta. Počeli smo 3. decembra predstavom Neolit mlađe kamenog doba, u kojoj su učestvovali najstariji članovi, odnosno glumci koji su prvih 10 godina postojanja pozorišta ostvarili neke uloge i pozorišne predstave upravo na sceni našeg pozorišta. Ceo mesec je u znaku velikog jubileja, tako da ćemo tokom decembra promovisati film koji smo napravili ili upravo povodom 60 godine, kao i promociju, imat ćemo promociju monografije Pozorište Dadova. Mladene, koliko tebi znači s tim da si ti dete Dadova i da si ti neko ko je tamo Dadovac. Sve počeo, Dadovac, da, da sad si na toj poziciji, da ti sad nećemo upravljaš, mislim, kako ti to sad oživljavaš? Sad si glavni. Pa nemam tako sad neke utice kao... Nisam razmišljala tu stranu. To prvo, umetnički direktor pozorišta nije tako luksuzno kao što zvuči. Kao nije čim vidimo neki Egipcija, mi kažemo, ovo mora da je neki umetnički direktor. Sigurno, da. To nema. Pa sigurno, da. Ili dirigent. Minimum. Imaš, da ne zaboravim, možeš da se nadovežeš, imaš pozdrave od mog supruga i kaže pozdravi dedu. Dobro. To je nešto interno, verovatno. Tako, ja sam nadimak dobio deda u pozorištu. Da. Ja sam došao u 8. razredu u pozorište Dadov, na audiciju za školu glume, sa idejom da se bavim glumom, ali poznanstvo sa profesorom Vladimirom Jeftovićem je potpuno odvuklo u drugu stranu. I već u drugom razredu srednje škole sam shvatio da je režija za mene i upisao režiju, ali nadimak je ostao. Nadimak je ostao dan danas. Da. Dakle, svi su pozvani, u kom trenutku se može doći u Dadov, ili imaju... Znači, mi svakodnevno imamo pozorišne predstave. Na sajtu Dadova je detaljan program proslave. Postoje predstave čak i koje su besplatne. Imaćemo predstavu Art, koju će igrati Brankica Sebastijanović, Ivana Dudić i Anita Stojedinović. Imali smo dva rock koncerta, pošto Dadov, pored toga što je jedno omladinsko pozorište, bilo je poznato i po omladinskoj muzičkoj sceni u jednom periodu svog postojanja. Tako da smo imali dva koncerta i čeka nas još niz besplatnih predstava za sve Beograđane. Dakle, sve na sajtu se može vidjeti. Tako je, sajtu. Je li ima slučajno neki poseban događaj, jedan poseban dan koji te zanima, saznamo tačno kako će vreme da bude taj dan? 27. decembar. Đorđe, 27. decembar, jako nam je važno. Suho, štikle, žene, 27. decembra je... 27. decembra je poslednji dan proslave i jedno okupljanje i promocija knjige koja će se zvati Svetionik Dadov, autora Boška Milina, teatrologa i profesora Fakulteta dramskih umetnosti i projekcija filma upravo... Pa bit će vam lepo vreme. Pa hvala. Jako nam znači, pošto mi inače sve radimo na otvorene. Hladno je. Dakle, neće, mislim, ljudi će... Dobro se obući. Neće biti kolaps u saobraćaju. Da. Jako lepo, Đorđe, dakle, da se nadamo lepoj, blagoj zimi, što se nas tiče... Povremenim prodorima.
Nemoj sada, Dragaš. Znači, počeo je da te sluša, već je počeo one procente. Ograđuje se. Mladene, čestitamo vam na jubileju, zaista. Naravno, pozivamo sve sugrađane da dođu u Dadu. Biće jako lepih svakodnevnih predstava. I posebno tog 27. i promocija. Đorđe, mi se vidimo svakako ponovo, jer je neminovno da ćemo se vidjeti. Da slušam se jako zanima kako će vreme biti za novu godinu, to ti i jasno. Evo neki snega, da. I evo, javljamo ovaj program sa naslovnom stranom afere. Piše intervju, Milomir Marić, šef nije tu. Svi se pitaju gde je, analitičari kažu kidnapovan, a on kaže ja sam šef CIA za Balkan, radim preko Helsinkije. Šefe, nadam se da niste u Helsinkiju, nadam se da mirujete, pijete dosta tečnosti kako bi se što prije vratili, ne bi li neki od nas malo duže spavali. Hvala vam što ste bili uz jutarnji program Happy televizije. Hvala vam. Vidimo se sutra. Prijetno.